Sve ju sasori u lice. U igri Istan je narodno pitanje postavio Lepi Mići, a uputio ga je Zorici Marković. Zorice, šta misliš, gde Anabela greši, upitao je Lepi Mića. Ja sam čuo da se ti to već prenao na Beli, ne ljutim se, nego nemoj sa mnom tu igricu da igraš. Ja ne znam gde je pogrešila na Bela, ja smatram samo pričala sam i sa Lunom prvi put, gde je ona pogrešila, ona najbolje zna. Ja sam rekao da ona žena ima pravo, ali danas kada mi je Luna rekla i potvrdila da ona nije htela da ostavi svoje društvo, svoj grad sa 15-16 godina, da takve mogućnosti nije ni imala kada je otišla u Sarajevo sa svojim mužem. Ja ne znam koji je vama k, šta god da kažem, imala sam svoj stav da ja to ne bih uradila. Ti ili bilo ko drugi, ja to nikada ne bih uradila, ni za šta na svetu, ne misleći da ti želiš nešto loše detetu, govorila je Zorica. Tato je bio tu na 3 minute od nje, što moram ja ceo život, on je preuzeo brigu. Ti pričaš iza leđa, ne pričaš meni, dobacila Anabela. Ja sam bila u svom stanu, dodala je Luna. Ja sam bio na 2 stanice od nje, obacio se Gagi. Potom je Zoricu pitala Erminu Pašović da prokomentariše zahlađenje odnosa sa Anabelom, budući da su bile izuzetno bliske po njenom ulasku. Ona ne može da prihvati kritike, ona smatra da je napad najbolja odbrana. Nemoj da ja počnem da pričam, ja nikada ne bih ostavila dete i otišla za K, odnosno za polnim organom, rekla Ermina. Rekla si da sam patetična majka, dobacivala je Anabela. Na to je Ermina rekla, naravno da jesi.